Ćao svima, dobrodošli u novu epizodu Srba i Hrvoja. Moje ime je Mile, sa druge strane ekrana je Masta. Večeras igramo ponovo Vermintide 2 ili ti napad na štakore. Da, doslovan prevod, tako nešto. Ali ćeš da ih napadneš, izgledaš kao mala bomba. Pardon. Da me šutneš na njih. Bukvalno te katapultiram. Igraćemo, u sve nećemo, napravit ćemo mi, pa nek nam se pridruži i Arani. Ili da igramo private, nećemo private, nek nam se pridruže ovi drugari. Neću stavit s botovima, koliko god su ovi drugi loši, opet su bolji od botova. Ja. Botovi u igri su užas. Igraćemo misiju, recimo koju bi mogli da igramo, koja je zanimljiva. Recimo, meni se sviđa mnogo Hunger in the Dark, jer je boss, recimo, na kraju vrlo lagan. I praktično mogu sam da ga ubijem. Lupaj! Tako da, ajmo da napadnemo. Igramo veteran, zato što je ova mala raketica malo slabija. Da, tek sam level 8 jer nisam baš igrao. Nisam stigao dok Mile rastura, on je level 30 već, čoveče. 30! Znači je 52, ali da, blizu si bio. A? Kak je fora staza? E, kratko će trajati, pošto upravo ulazimo u pećinu ili ti špilju. E, jebi, a zašto forsiraju te ustrane špilje? Evo ti malo da goriš. Pojebem ti oca, šta to radiš? Nisam dovoljno slik, moraš me i ti podjebavati još. Ma ništa, ove laganice, zezamo se malo. Jedna od najupečetljivijih scena u igrama, generalno, je ulazak... Uzmi ovaj. Je ulazak u Mines of Moria, odnosno kada ulazimo u ekspanziju, aha. U Ringsu ili... Misliš filmu ili igricu? Ne, u igri. Ona Mines of Moria je bila najjača regija u cijeloj igri, po meni. Ubedljivo. Bilo fun. Jedan od najboljih DLC, ja mislim da je on čak i proglašen za najbolji DLC MMO-a ikada. U stvari. Ozbiljno. Da. Mislim da je on, jeste, generalno oni su i dobili su, kako se zove, priznanje, onda može čak i nekog Oscara, kako oni to već zovu u tom svetu. Šta bi? Čekaj, ovog ću da kopi. Malo me tuku. Oscara za DLC. Ne, kada je bila nominacija nagrada, verovatno za najbolju igru, najbolje ovo, najbolje ono, oni su dobili nagradu za najbolji DLC za MMO igre. Ja mislim da je tako neka bila priča, ne mogu se sjetiti, znam onda kad sam pratio. Moguće, da je, da, mislim da je. GTTV da je bila tako neka priča, su radili tako neku reportažu ili tako nešto. Ja ću uzmem. Ali ubedljivo, najbolji DLC ikada. Posle su kad je Cody završio svoj rad na... Kad je preuzeo Turbine. Oni su posle ukenjali totalno Moriju, su uradili da bude on kao debil friendly. Da, slažem se. Znaš kao još dobar DLC od Far 3, onaj... Kako? To je, evo te. Onaj DLC od Far Cry 3, ja mislim da je od trojke bio onaj Dragon nešto, ono u Terminator svijetu. Au, ne znam, nisam ja to nikad igrao. Kako je dobar, evo. Ozbiljno? Mogu se sjetit, da. Onak totalno Terminator svijet, cijeli stil, tako. Ne znam, nikad nisam. Ne mogu sjetit kak se Dragon, Blood Dragon, ja mislim da se... Da, Blood Dragon, da, bukvalno tako. Čudo. Ja sam mislio da je to smeće, iskreno. Nisam predstavu imao da, trebamo da pokupimo ove barrels-e i da stavimo dole ono. Da, znam, već pokušavam staviti još jedan barrel. I sad kad budemo stavili, sad će oni da će horda dođe. Da će da nas iluju. A, ja. Ali ništa to, ja to. Čekaj da ubacimo i ovaj gore. Igro sam ovu stazu već, pa znam ovu stazu. Ali kad mi se ovako... Prišulj s leđa. A šta radiš ti? Čekaj, evo da ti pomognu. Šta vam daći tipku za brzo trčanje? Nema toga. Da kad si rekao, otisnu sam da vi možda stvarno ima. Ja sam navikao, igram Champion i Legend konstantno.
I onda sam navikao da... Op, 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 pobeži ovaj. Govno, veliko. Ja, pobeži ovaj, pobeži, pobeži. Oooo! Zapeo sam, naravno. Klasično što dwarf uvijek napravi, zapne na ljestvama, opet se mučim s ljestvama, jebem ti ljestve, pa ne mogu vjerovati da to još nisu ispravili, tjedan dana je prošlo. Sad ćemo to da ga rešimo vrlo brzo. Uda, ti stvarno radiš masivan damage ovdje. Ti ovaj Hunter. Mi smo Hunter tu, je tu. Mi smo tu gledalci. Nema neke pointe za nas ostalo. Pa nema, vi skupljate XP. Pa dobro, tako sam i ja, znaš, to je... To ti je manje više i normalno. Hoću solirat. To ćeš poslije moći, poslije možeš bukvalno da odigraš. Kad si neki normalan level, onda možeš da, da soliraš mapu. Pustiš... Ne, volim ovdje solirat s vama, pa kad umrem da me neko živi. Pazi, ne padneš. Ovo je sad zabavnije. Op, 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 op. Ajde. Nema više. Sad soliram, gotovo je. Ambo kreću. Dosta ste vi ubijali sve ovo. Op, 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 op. Znači ovaj spema ima fili koda pljuckaš, koda imaš minigun umjesto stafa. Samo pljuckaš ovu vatru na sve strane. Ajmo, ajmo, ajmo. Da vidiš. Kako si to kvazi mage? To je beam, beam stuff. A hitno moraju promijenit kak zgleda lik. To je prestrašno. Ovo je neka feminiskinja radila tu vješticu da se bolje osjeća u svojoj koži. To je debelo odvratno i ne na šminkanoj koži. Sijena. Ona je witch, šta očekuješ? Ona je... Nije ona normalna. Pa je witch. Ko da ne witch sebe napravit lijepo. Što bi rekao onaj... Evo ti... Sebe pravila lijepo. Evo ti heal ovdje. Zato je uzela crven kapicu k sebi. Da joj jebe majku i da bude mlađa. Evo ja ću. Pa očigledno te tvoje tu boli dupe kao što i ove moje ovdje boli, samo što ovi vjerojatno su našli način kako da milkuju to, pa im lakše. Ali generalno... Nima problem, nama je problem. Nisu mogli da se dogovore ko će ovaj, više da uzme, razumeš? I zato onda nisu našli rješenje. I zato ti nemaš internet. Ovdje su lepo to uradili, razumeš? Živim 10 km od kvarta koji je, ne znam, par kilometara od centra, možda jedan kilometar od centra grada. I znam imat gubitak signala na mobitel. Da uopće mogu nikog zvati. Šta? To je Hrvatska. To je Hrvatska. Kao da sam otišao na planinu riječ svega dalje od bilo kakvog čovječanstva. A što misliš drugdje negdje bolje? Ne da zezdaš. Ne mre biti od ovog. Jedino ako si na planini solo i to je to. Pazi, baš smo kad smo bili... Ja. Dobro, ima i toga. Ima tamo, jedino ima ispriku ako im je gore, ali zakaj je meni ovako loš? Možda zato što... Ne, do Zagreba. Ovo je bilo lepo. Da, igramo veteran, zato smo... Gdje, Marko i ga? Ne vidim. Koga dam? Njega, ja ti ga dam. Jer to može... To ti je middle mouse button. Čuvaj mi ovdje, pusti bossa, samo mi čuvaj leđe da me neko ne napade. A, on te može interruptati ovo. Ne, ne, pa da, mogu me ubiju. A ovako mogu da ga koknem, vrlo lako. Op, koji Isus Krist, neke me pogodilo. Ne vidim niš. Da, da, on je malo bacio pljucu na nas, međutim, ova dvojica su ga sredili vrlo lagano. Jedno da sam ga vidio, uopće već ste ga ubili. Pa... Ovaj boss je laga, nekoga čak i preskače. Nekoga se čak i... Ko je onog trolova, jevo? Pa je ono bilo 15 trolova dolje. Pa da, zato smo i nosili bombe. Aha, to je po priči, jel? Da, da, da.
Gle kak je ovo lijepo, zaki ne bi ovako mogli igrati na ovakvom krajoliku. U srni rudnici. Ima ovakav krajolik, sad ćemo dodati. Ko? Pa da, uvela ga nic. Ovo sad ide oči spas. Ovo sad ide ovako. Još što me ruka boli. Bravo. Ozlijedi se još. Ozlijedi da na radu. Bukvalno. Nema šta, pazi, ovo ide očas posla sad, sad je laganica, sad je čak i glupo za igranje, znaš, sad i nekako nije to sad. Sad mi je dosadno, ovo mi nije zanimljivo. Ovo nije sad ni zanimljivo. Sad ćemo da uzmemo, recimo, aha, imam bolju ideju. Imam bolju ideju, šta ćemo sad uraditi. Ono što je poenta konkretno kod tebe, ti mora promeniš to što nosiš. E, opet ću se dosađivati na ovoj mapi. Pa idi onda napred. Tako je sad postalo lagano, ono je na početku puno zanimljivije. Niš, ja idem napred, vi se tu, ne znam, dirajte međusobno. Hoćeš da ti angažujem jednog pacova da ide za tobom i stalno da te tu maltretira, da se ti osjećaš ovako... Poželjno. Pa kao da nešto radiš. Ne treba. Ne, a? Ne treba, idem napred, ko pravi dvorf. Grlo mu jagode. Ajde. Evo neka rimska verzija štakora. Tu. Ma da, oni drpili vjerovatno ovaj... Drpili... Čekaj, ne možeš da nabili me ovdje u ćošu. Drpili oprem. I sad se zajebavaju. Oni misle to lepo, tako može. Sjećaš se onog faila od igre, Rise, Son of Rome? Pa vidi, oni su poslije napravili kao neku dobru priču sa tom igre. Nešto je kao postojao neki... I multiplayer za PC, znaš, kad su prebacili. Ej, daj, molim, te igra je tako smeće bilo, ona, samo quick time events cijelo vrijeme. A jest? Pa dobro, klasično. Tech klasično. Demo, ništa pa da, više. Tech demo, bukvalno, klasičan tech demo. To je onaj neck za Playku 4, katastrofa. Pa da. Dobro, jedan je otišao, to je dobro za mene, više akcije. Ja, definitivno, ovaj je umislio verovatno da je Rambo. I kao, čekajte kao da pokupimo neku knjigicu, čekajte kao neki poenčić više, mrš! Kod mame pa kupi knjigicu. Ovdje bre trčimo, mora prođemo do bossa brzo bre, vidiš ti kako to. Bože, bože, slažem se. Trčim sa svojim kratkim nogicama. Kako bi Gimli rekao, we dwarves are sprinters. Nema greške bre, samo op, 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 op i odosno. Bude li neko krenuo da mi skuplja tartufe? Čekaj, ajde, pokupim. Oj, ti sad, evo, upravo ne, sam... Ne, ne, ovo je ovdje, pokopao. Ne, pa da, sebe si pokopao, prestani, sad si se uvalio. Vidi, ovo je ovdje, nema zezno što ću... Svaki put kad igram, ja dođem i pokupim ovo, jer nije... Ali pazi sad ovo drugo, ako bude krenuo por Skaven. Znači ima da i... Evo, ode. Gle sad gdje će da ode. Gle budalo gdje će da ode. Sad će skroz gore da ode. A tebi nije uključeno da vidiš njih? Je, vidim ih, ono zeleni outline, onaj. E, sad će ona kao, ušto bi volio da je uhvatio ovaj... Catcher. Što da je uhvatio? Pa onaj što te uhvati onako oko vrata i onda te vuče. A, volio bi da me uhvati. Ne tebe, nego onu što je otišla. Aha. Nema šta, ovdje napadamo ovi pacovi, razumeš? O, pobeže ovaj! Pobeže ovaj, drž ga! Tako se Mile uživio u sekundi kad vidi loot. Nema šta, to je, pazi, to je sigurnih. To je Diablo škola. Nego? I ono smeće od Diabla 3. Kakva loša igra. Nije je, pa ti stvarno... Smeće ja sam igrao svih 7 sezona, ja mislim. Ti nisi normalna, ta igra je tako loša. Pa, pazi, nije Diablo 2, slažem se, apsolutno. Ali nije Diablo 1. Pa, znam, ali... To je ono maksimalno što možeš da dobiješ za te pare. Eto. Još mi sad stave kao nekromensora za $10. Nema nikakvi dodatni kontent i ništa nego samo nekromensora. To je takvo lopovstvo. Jest, jest. Mislim, a malo im, nešto moraš shvatiš, malo im bilo para što su zaradili od... Nemaju jadni, jel? Nema, nije... Blizzard i Activision se grcaju, valjda, ovom novcima, ne znaju kud bi. Nije, to ti misliš. Nisu oni uzeli ni 20 milijardi, to je... Ti to misliš tako?
Vidim i kako sjede u dvorcu svojem i priča guzicu to, parama. Ne, može to ne može da porediš recimo sa bogatstvom kako je to radio EA za vreme najboljih dana kad je Need for Speed serijal pravio na mesečnom nivou. Prepašćeš ovu jadnu djecu što igraju s nama. Koji djecu? Plakaće. Ovi što igraju s nama. Ovog bota? Pa kako bot može plaći? A ovaj Aka i Plasti, šta god značilo ovo ime. Misliš da je to neko dete? Ne znam, ovo ime mi zvuči. E, ali ja moram ti priznam koliko ja ovo igram. Već nekoliko dana igru. Većinom sam nailazio na stariji igrač. Kako bi ti to znao, koliko godina pa ima? Pa priča. A, priča. Ja. Ono kad je legend, pogotovo kad je champion, kad je champion ili kad je pogotovo legend, onda se obavezno priča, ne možeš da pređeš mapu ako ne razgovaramo. Mora da bude ono kao full cop, pošto ima ono kao 100 puta više neprijatelja, znaš. Mora tačno se zna ko šta radi, jer... Ja vidiš da ja nemam municiju, jebate, došao sam, fuck. Dobro, znači do champion levela, to jest na champion levelu ove prokleta djeca nema, jel? Na champion levelu ćeš recimo iz 5 puta ulaženja na mapu, 1 put proći, ako te ukenja. Jer većinom su ti klinci koji nemaju blage veze ovaj. Sad si rekao da nema klinac. Pa kažem, desi se. Pazi. Da, radi ovaj, sjeća se ovog napada. Ajmo, mamicu vam, evo zapeo sam za nešto, za kost, ne mogu preći preko kosti koliko je moj kratak, nizak. Vidi budalo što mi je promenio oružje, nisam... Vidi ovo, udari me preko štita i ubi me. Aaaa, nevjerovatno. Fuck! Idi na prvi krug. Oh fuck. To. Iza stuba, oživi Kirilin, njega. To. Ajmo. A, ovaj te baš juri, brate, ovaj je baš zapeo ko mutav na telefon. Jao, ne vredi, brate. Znači, jedino ti on živ. Jao, niko nije živ. Pravi krugove, probaj da ubiješ. Ne mogu. Fuck, ajde, dvorfe, živi! Da ću sve srediti. Dođite ovdje, mamicu vam... Ej, je mi. Nije dugo trao. Ovdje smo opet failovali, međutim ovdje je bila, ja mislim, problem je bio u tome što ja nisam iskren, ti kažem, nisam imao municiju. Ja sam municiju potrošio na škad još. I nigde municije nije bilo, i ja bez municije ovdje, pošto sam ovaj range. Sam bukvalno dup, najobičnije. Pa da ih trošiš na ništa. Nisam, trošio sam na... Bilo vrijeme, ideš, vidim, ubijaš, kradeš killove na ovim malim govnima, kaj su nebitni, i onda dođeš do bossa i ne bi... I kao... I ne bi metka ima. Ne mereš... Ništa. Ne mereš ti samo ubojstvo napraviti po čovjeku. Realno, kad pogledaš, ja sam osvijel... Sam ja kriv, čekaj, hoćeš da kažeš da sam ja kriv što smo mi sad failovali. Pa nema pojma, ja sam zadnji preživio, pa sad ne znam, ja sigurno nisam. U svakom slučaju... Aha, imali smo bota. Ja mislim da je, vidiš, ovaj bot se napustio pre igre. U svakom slučaju, mogli bi ovdje i da završimo polako. Može. Drago mi što ste bili sa nama, ovo je bila još jedna epizoda Srbo i Hrvoju koje tamane štakore i ostalu gamad. Ili oni nas u ovom slučaju. Ili oni nas, bukvalno tako. Ostanite sa nama, u sljedećoj epizodi ćemo da igramo već nešto drugo. Tako je, Ćao. Pozdrav ljudi.